Dan izazova će u našem gradu biti obeležen na specifičan način, a cilj je skretanje pažnje na značaj fizičke aktivnosti i bavljanja sportom. To znači da ćemo sutra, radnici Sportskog savjeza zabeležit će sve one ljude i dečake, devojčice, znači od 7 do 77 godina koji se bave sportom. Znači, ono kad krenemo na posao, i to je jedan sport, to je jedan vid rekreacije, mi ćemo da se potrudimo da obiđemo maltene veći broj klubova i sakupit ćemo neke druge snimke i poslaćemo to za Beograd, onda to ide dalje u Tafisu, tako da dobro je to. Jednostavno dan izazova ili svetski dan sporta može da se nazove, znači to je prioritet da se svi mi bavimo sportom, pa makar i 2 minute. Direktor Sportskog saveza Bratislav Antić najavio je sportske aktivnosti koje će obeležiti naredni period. 2. juna već građani mogu da prisustuju u međunarodnom turniru, 21. međunarodnom turniru u karate u sportskoj hali, to je povodom gradske slave, održava se. 7. juna već imamo memorialni turnir u Gornjem Vrtogošu, to je najavljeno, već se mi pripremamo i ekipe, tu smo pokrovitelji. Takođe će krajem juna, odnosno pre toga da najavim da će biti vidovdarski turnir u malom fudbalu, to je organizacija sa obrazovanjem zajednički, sve škole, osnovne i srednje. Zatim očekuje nas krajem juna nas očekuje polumaraton i trka zadovoljstva, normalno u saradnji sa gradom i sa Sportskim savezom. I to su neke aktivnosti. I što je najvažnije, bit će međunarodni turnir u letnjem skijanju, roller rijada. S obzirom da se tokom leta pripremaju brojna sportska i rekreativna dešavanja, očekuje se da se građani u sve većem broju priključe tim događajima. Svetski dan izazova je jedan od povoda za to, kažu organizatori.